Republički geodetski zavod je institucija, mogu slobodno da kažem, sa kojom sarađujemo i to na najbolji mogući način, a to je da se tamo jednom baš dinamikom dešavaju novine koje su jako važne za naš život koji živimo, za sve nas koji živimo u Beogradu, a da je Studio B tu da vas uvek o tome izvesti, kao i Maja Radović. Dobro jutro. Evo već, Majo, nekako vas prepoznaju gledalci, rekli, su mi rekli jutro su u rubrici pet pitanja, pet odgovora kada se javljaju sa određenim problemima. Znači Maja da nam odgovori na ovo pitanje i upravo evo Zvezdara negde, pa hajde da njima damo prednost. Naravno, odnosilo se na Zvezdaru, legalizovani objekat, odnosno kuća. Taj objekat se nalazi na zajedničkoj parceli i sada oni pričaju u tom prioritetu, odnosno prioriteti zahteva. Kako to sad funkcioniše? Naravno da nisu zadovoljni dinamikom u smislu mogućnosti da se to uknjiži, a i zapravo tu čitava priča stoji od 2012. godine. Pa šta vi kažete kada vas i prijatelje i Beograđani pitaju u smislu jel može brže? Da, kada su u pitanju velike parcele na kojima postoji veći broj vlasnika, tu se zaista mora pratiti redosled podnošenja zahteva. To se, da tako kažem, u popularnoj terminologiji zove prethodni zahtev. Mm-hmm. Često baš taj pojam prethodni zahtev našim gledalcima i korisnicima usluga katastra nije do kraja jasan. Naime, kada na jednoj parceli imamo nekoliko vlasnika, svi zahtevi koji su vezani za tu parcelu moraju se rešavati po redosledu podnošenja zahteva. Mm-hmm. Tako, dakle, ako je to recimo parcela na kojoj je nas troje vlasnika te parcele, evo vi, ja i kolega snimatelj, i ja sam ta koja je prva podigla recimo kuću na toj parceli i podnela sam zahtev da se upišem u katastar nepokretnosti. Dobro. Onda ste se pojavili vi, takođe ste podigli neki objekat i sada i vi tražite da se upišete na tu parcelu. Međutim, moramo dakle da propratimo taj redosled. Zato što možda je ta vaša kuća tako izgrađena da ona recimo zaklanja deo moje kuće, da na neki način smeta moje kući, da možda utiče na njeno rušenje ili to tako nešto. To je pravo prvog, odnosno da. Tako je, pravo prvenstva. Odnosno, na neki način bi možda odluka koja se odnosi na upis moje nepokretnosti mogla da utiče na upis vaše nepokretnosti. Naime, šta je suština? Možda u tom mom zahtevu ja donosim neku dokumentaciju kojom ja sada dokazujem da vi više niste vlasnik na toj parceli. Da ste vi meni prodali parče svoje parcele i da je kolega snimatelj meni prodao parče svoje parcele i da je sada ta cela parcela moja. Ukoliko ne bismo pratili taj redosled da u katastru provere prvo svu moju dokumentaciju, a ovo je slučaj, onda bi oni vas upisali u katastar, a naknadno bi onda gledali ovu moju situaciju gde ja dokazujem da vi više nemate prava na toj parceli i da niste imali prava da gradite tu kuću. I onda je to već ozbiljan sudski spor. Tako je. Tako je. Deluje. Dobro, znači evo to je negde savjet, ali dobro, uvek postoji mogućnost da sve što mu nije jasno, da prosto tu je onda sad, tu ste vi, može da se postavi pitanje i da se direktno komunicira kako sa zaposlenim, tako naravno preko već dobro poznatog mogućnosti te informacije putem interneta, hajde tako da kažemo, odnosno savremene tehnologije. Zastaćemo tu na ovom pitanju i evo zapravo već kad ovo kažemo ulazimo u sudski spor, upravo ovih dana je dnevna štampa pisala o jednoj ozbiljnoj organizaciji koja, kako bih to rekla, ordinira u Beogradu i na tržištu nekretnina. I zapravo, negde sam evo sa vama sad malo razmenila to neko lično iskustvo koje sam imala na sličnu, odnosno istu temu. Šta ste saznali, Majo, pročitavši ove članke koji su se bavili tom organizovanom kriminalnom grupom koja obično dolazi do starih lica? Pritom ne znam na koji način ostvaruje prava na određenu nepokretnost, ali sve to deluje onako, što bi se reklo na keca, što kažu klinci, vrlo legalno. A onda dok shvatimo da nije legalno, već bude jako kasno. Dakle, nekretnine svakako predstavljaju jedan najveći kapital neke osobe, nekog pojedinca i svakako da su u tom smislu meta različitih prevarnih radnji, svakako da je to mogućnost da neki ljudi, kako se njima čini, uz malo magije, da to tako nazovemo, da dođu do brzog i lakog kapitala. Naravno, veliki je problem ukoliko dođe do nastanka nekih falsifikovanih dokumenata. Svoje vreme
istovremeno su zemljišne knjige se dosta suočavale sa tom vrstom problematike, odnosno iskustvo tokom vremena je pokazalo da se dešavalo da na osnovu krivotvorenih ugovora dolazi do upisa u zemljišne knjige. Podaci iz zemljišnih knjiga su prilikom uspostavljanja katastra nepokretnosti prebačeni u katastar nepokretnosti. Međutim, uočeno je da je takvu problematiku potrebno rešiti na jedan sistematski način, odnosno kroz sistem. I sada ovaj novi zakon o upisu u katastar nepokretnosti i vodova zaista svodi mogućnost prevarnih radnji na minimum, tako što je odgovornost za sklapanje kupoprodajnih odgovora na notarima, koji dakle proveravaju da li između dve stranke je moguće sklopiti kupoprodajni ugovor i da li ona strana koja kupuje nepokretnost zaista kupuje nepokretnost koja je u vlasništvu osobe koja to prodaje i da li osoba koja prodaje ima svu potrebnu dokumentaciju kojom dokazuje svoje vlasništvo. I zapravo to je jedna od prednosti, ali jako značajnih kada govorimo o notarima i mogućnosti da zapravo čitav taj vrlo stresan proces kada i hoćemo da uđemo u kupovinu stana na najregularniji mogući način ili nepokretnosti, da to zapravo na taj način smo zaštićeni. Jer kada se vratimo u prošlost i kada se setimo početka 2000. godina, kada smo doživjeli tu ekspanziju nove gradnje, onda malo također smo u novinama imali priliku, a i Studio B se tim slučajem bavio, sećam se Karaburme, to mi je sad nešto prvo. Ti investitori su negde nestali i obično se tako završi priča, ali imali smo to na jednom stanu po dve porodice koje dođu zapravo na više strane, prodata jedna nepokretnost i to, složit ćete se, Majo, onako, to je baš jedan ozbiljan životni udarac. Da, za ono koje je prevaren. Nažalost, bile su potrebne sve te neke situacije o kojima su kasnije mediji pričali da bi ljudi shvatili da zapravo postaju vlasnici nepokretnosti tek onog trenutka kad se upišu u katastar nepokretnosti. Nekako, nikako nije dovoljno da ponovimo da je taj katastar nepokretnosti mesto u kome se, da tako kažem, čuva informacije o vašem vlasništvu, da je to mesto koje garantuje vaša vlasnička prava i zaista pred sudom to je jedini validan dokument kojim dokazujete da ste vi u posjedu neke nepokretnosti. Dakle, sada to ljudi sve više uočavaju i često se dešava da zapravo su banke te koje najviše podstiču ljude na upisu katastar nepokretnosti. To je interesantno da zapravo tržište je više nametnulo nego ta bojazan za time da neko sačuva svoje vlasništvo. Dakle, najčešće se dešava da ljudi kada odluče da prodaju svoju nekretninu, zbog toga što je kupac najčešće kreditni, oni moraju da podnesu zahtev za upis u katastar nepokretnosti kako bi kupac na osnovu te nepokretnosti mogao da podigne hipotekarni kredit. I upravo tada se dešava da ljudi koji su po 10, 20 pa i 30 godina držali svoju dokumentaciju u fioci, dođu u katastar i kažu: meni to treba hitno, ovo nije dovoljno brzo, kaće, a zapravo taj neki redovni rok po zakonu o državnom premeru i katastru je 15 radnih dana i ukoliko je dokumentacija sva uredna, onda se to zaista i obavlja u roku od 15 dana. Međutim, često u ovim slučajevima gde su ljudi svoja dokumenta čuvali u fiokama po više decenija, obično im nedostaje po neki dokument u tom čitavom nizu kupoprodaja. I zato im se onda učini da su procedure duže nego što bi to tako zaista trebalo da bude. Tako je, a u stvari oni često moraju sami mimo katastra da uđu u proceduru tako je, da, nabavke kompletne dokumentacije. Majo, puno vam hvala što ste ovoga jutra bili sa nama. Dali nam nekako i savjeti i stalno treba ponavljati to kako da budemo i mi zaštićeni, ali kao što ste malo čas rekli, to i tržište negde samo nalaže. Notari su prava adresa kada krenemo u procesi kupoprodaje ili bilo kakve ono dodira sa novcem i našom nepokretnošću. Maja Radović ispred Republičkog geodetskog zavoda Srbije ovoga jutra bila naša gošća. Sa novim temama vas očekujemo već narednog utorka. Hvala na vremenu koje ste posvetili gledaocima Studija B.